Srušio sam sebi. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Znači, sam sebi sam skočio u stomak, što se kaže. E, moj DNA, dobro. Holandska odbrana, varijanta, kamena, stena, ako mi dozvoli. Ako mi dozvoli. Puh, naravno, D5 u tiku odmah. Na CDED, dobro. Varijanta izmene, da kažemo. Nećeš, dobro. Znači, holandska odbrana, varijanta, kamena, stena. Jedi DNA, klasična varijanta. Čekaj. L7 i velika. Mala rokada, rolovano. Pardon, skakače 4, skakače 7, znači normalna pozicija, znači baš normalna pozicija. Dobro, čekaj, stani skakače 4 smo se složili, sa idejom skakače 7, skakače F6, ako mi dozvoli top F6, top K6, dobro, skakače 7, skakače F6, čisto da se prebacim preko Ibarske na rolovana. Naravno, to mi je ideja, da ima šta će čovjek da igrajete. Čekaj, stani polako, sunce ti podjebim, napali me ovde kao na pokretnoj traci, ne mogu ni čašu vode da popijem. Pivo! Ovo, brate, 200 partija, ete. 200 partija, sunce. Molim vas, zapratite me na YouTube-u. dtčesinatrova.live tasevd. Ako vam treba trener šaha, slobodno me kontaktirajte na tasevd.net hotmail.com. Hvala puno svima za sve i na svemu. Da, da ne zaboravim. Molim vas, zapratite sve naše drugare koji streamuju na Twitchu, na YouTubeu, na Twitchu. Čezonjenceta.lionskjerlion94, jako neon, gmnesto, čez, c5, break, na Twitchu, laufer na YouTubeu. Svako dobro želim, čuvajte se, drugari. Pozdrav, svako dobro. Čekaj, stani polako. Pojedem ovog, odem tamo, odem vamo. A6, on će A4. A6, on će A4. Čekaj, stani ovog da pojedem jednom. Čekaj, stani da pojedem i hajduci uskoci. Dobro. G5, L5, tu ću da bude mnogo otvoren. Ne smem B5, visim tu. A6, A4. Ovde će da puca, sunce ti poljubim. Ovde će baš da puca. Definitivno A6, da mu sprečim B5. Dobro. To je očekivano. E, sad je diskutabilan, kako da se prebacim preko Ibarski. LD7, L8, drži vodu. LD7, L8, drži vodu. Gde si punjena paprika, join na kanal? Pivo! Čekaj, stani, moram da se prepakujem, izvini, moram da se prepakujem. Čekaj, stani, moram da se prepakujem. Jel postoji Bundesliga još? Ne znam, stvarno ne znam. Znači, ne igram više tamo, rekao sam i to je to. Zbog nekih svojih stvari, naravno, neću više igrati tamo i to je to. Čekaj, stani, moram tu pa tu da se prebacim nekako, da se grčim. Sunce ti poljubim, DNA, grči se. A B5? Pazi, B5 jeste mnogo ružan potez, ali izgled ću morati da odigram B5. Mnogo ružan potez, ali morat ću da odigram. Ja se izvinjam. E, to smo se složili. SD6 i ST4. SD6 i ST4, da se prebacim preko Ibarske. E, tu da prekrijem, da kažem, svoju slabost na C6. Preti skakač E6, preti. Preti zemljaković skakač E6, preti da pojede tu i ovde. Au, brate, težak čovjek za saradnju, eti. Dobro, hoću skakat C4, moram da, izveni, čekaj, stani, popravljam, izveni, skakat C4, da se prekrijem nekako. Sad već mogu skakat C4, možda mogu skakat C4. Mislim da kažeš onako, možda sam malo slabiji, možda je jednaka pozicija, možda ću da ga vodim na more, ali vidjet ćemo u sljedećoj epizodi, kokanje, kokica, G5 i skakat C3. Neću G5, on preti E4 da me demontažno-montažni radovi, eti. On preti tamo da me demontažno-montažni radovi. Čak i stani, drži vodu. Ne daš da mu ne dozvolim E4 trenutno. Jer možda postoji problem. Mogu da vrištim ako nabode E4. I nabošće E4. Tačno tako ima da nabode E4, ima da vrištim za sve pare kad nabode E4. Pa dobro, hoću da pojedem LC5. I onda da se prebacim preko Ibarske na rolovano. Ako mi dozvoli čovek, naravno. Moram da se nekako grčim, sunce ti poljubim. Čak i stani, ovog moram da pojedem. Čak i stani, ovog moram da pojedem. Da račistim gužu, se kaže. Osto magarinja, to je super. Čekaj, stani, hoću tu pa tu. Hoću tu i tu, da se stanem, što ti kaže, maksimalno. Tako je, prijatelju moj. To volim da vidim da se grčiš. To, prijatelju moj, volim da vidim. I sad top 7, gomila.com, brat. I to, prijatelju moj, gomila.com. E, sad možda igramo dalje. E, dođi kod deke napunjene paprike. Čekaj, stani, polako. H6, LK7 i G5. Čekaj, H6, LK7 i G5, sviđa mi se pozicija, dobro, to mi ne dozvoljavaš, dobro, izvini, pitao sam, treba mi za novine. Čekaj, stani, hoću G5, u nekom trenutku odigraću G5, budi siguran, samo kad bi meni bude odgovaralo, naravno. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, i G5, dama, dao sam i G5, u nekom trenutku moram G5 da sprovedem, što se kaže, da razmontiram celu tablu, i G4, F4, pa makar sve, da zapalim tablu. I zapalit ću tablo. E, sad ću da zapalim tablo sa G5. E, sad spremi, dođi kod ekijeti. Moram da zapalim tablo sa G5, ne vredi. Moram da ga otvorim negde, razumeš? Visim tamo, visim vamo G5, u G5 u tiku. Neću ni da razmišljam u G5, dobro. Kralj H8 iskusno.
Pa dobro, šta ti kažem, čekaj stani malo malo da ga čačkam, izveni, vidim kako diše, bre, tremi za novine, bre. Moram malo ovog zemljaka da čačkam, da vidim kako diše, čekaj stani pojedem ovog, vidi ovo, pojedem ovog ovde. Šta si vidio, prijatelju, dade figuru čovjek, čisto dade figuru čoveka. Šta je ovo, sunce ti poljubim, čekaj stani polako, dade čovjek čistu figuru, čekaj stani dole, siđi do reke. Čekaj stani dene, siđi do reke. Ovde će da puca, prijatelju, kao za novu godinu će da puca ovde. Čekaj stani, pojedem ovako. Dobro, drži vodu dok majstori odu, dama je tri, dama je tri, ali je tri. Dobro, šalio sam se, nemoj dene, nemoj dene, nemoj dene to da radiš. Nemoj dene to da radiš. Dobre, pa zemljak ne vidi. Dobre, pa zemljak ne vidi. Čuti, mogu je G4 da srušim odmah. Mogu je zemljak G4 da srušim odmah. Šak ti, prijatelju, čuti. Vidi ovo, brati mili, šta nađe čovjek. Vidi šta nađe čovjek, sunce ti poljubim, šta nađe čovjek. Čekaj da pojedem i ovog, čuti. Moram i ovog da pojedem, pretim dama H5, da ga demontažu montažni radovi, jete. Ne daš mi dama H5, a ovog nisam vidio, jete. Nisam vidio, nek mi nosi po crveni. Čuti, sad čuti, sad čuti, sad moram da skinem kajš. Moram da skinem kajš. Jeli, prijatelji, moram da skinem kajš ovde. Čekaj, stani, pretim dama H5 mat. Dobro, izvini, šalio sam se. Čuti. Čekaj, stani, šak ti, jete. Čekaj, stani, šak ti, jete. Čekaj, stani, šak ti ovde, jete. De, šak ti ovde. Šak ti ovde. Šak ti ovde, šak ti ovde. Lepa, good game, sir. Good.